za koje oni rade. Oni su toliko bolesni da oni idu, prate ljude, šta ljudi rade, dojavljuju policiji, znači oni su... Ljudi, ja nisam došao ovde da nekog pljujem i blatim, ja samo pričam surovu istinu. Na osnovu ovoga moga, ako on bude gostom ovde u emisiji, sad će onda pravi priču da on mene zakopa. Ja samo pričam surovu istinu. Nikog nisam namestio, nikom ne dugujem peti put, ponavljam, čistog sam obraz i sve svakog mogu da stane. Da bi ja u jednom klipu rekao tu istinu, da je Cinkaroš bla bla bla. Šta on uradi? On počne da pravi klipove za mene, počinje da mi smejava tamo vam. Nešto što me najviše pogodilo, to je što je rekao moja čerka je osnovna škola. On je bio kod mene u kući i sedao je pored tog deteta. On je napravio klip kako se moja čerka koja ide u osnovnoj školi jebe ko štuka, kako moja čerka prodaje heroin u osnovnoj školi, kako se on čuo sa nekim ljudima iz Leskovca koji su mu rekli da su njegovi da su njihova deca bili sa mojom čerkom, moja čerka je sedmi razred, druže, i raznorazne gluposti i bljuvotine. Ja sam mu rekao zažaleće zbog toga. Ja sam krenuo iz Leskovca na prvom mestu. Nisam došao zbog Balkan Infa, došao sam zbog njega. Ja sam krenuo iz Leskovca, ja imam ceo klip, to ću da objavim na YouTube-u. Ja sam ga zvao jedno 5-6 puta. Pička nije smeo da se javi na telefon. Sve sam snimao. Put od Leskovca do Zemuna. Slao sam mu poruke, nije smeo da mi odgovori. Da bi mi, kada sam bio ispod Mostarske petlje, stigla poruka sa njegovog Vibera, njegova adresa, gde on živi. Ja sam ženu i čerku odveo kod sestre, seo auto direktno u Zemun, ulica i broj, ja odem, našo ulicu lako dovela me navigacija, ali brambura, zgrade, nisam mogu da se snađem. Ja nađem broj, ja odem, ja mu zvonim na speakerphone, broj 9, ulaz 23, stan broj 9. On se ne javlja. Ja mu zvonim na speakerphone, on se ne javlja. Ja odem na vrata. Ja mu zvonim na vrata, unutra mu radim televizor, čuje se on pička, ne smije da izađe. Ne smije da izađe. Dođi majmune. Dođi napolju, izađi da sve to meni kažeš lično u oči. Lako je da se sedne. Sedneš, ti, sad si ti, mangu, pije kafu, Somina ne zna ni kafu da pije, srče ko neka seljačina i zna da jede govna valandara i da montira klipove. Što mi izašao, druže, dođi, mangu, pa izađi. Hoćeš se smirati, hoćeš ustanovati uđer. Stvarno sam, druže, prespojio. Moja čerka, sedmi razred, se jebe, prodaj heroin. O čemu mi pričaš? To samo bolestan um, druže. Može ti izgovoriš da napravi klip ide javno. Ja te klipi nam skinuo sam. Jer on je Cinkaroš, ja znam da će da me namesti za nešto. I odem na vrata mu zvonimo, ne sme da izađe. Onda pitao neke klinice tu ispred zgrade, tamo, ovamo. Kažu, ne poznajemo, znaš, ne živi takav ovde. Najverovatnije mi dao pogrešnu adresu. Sve je skrin, njegov broj telefona, njegovo ime, sve je kod poslovnu adresu, bio na stan. Jednostavno nije smio da izađe pičku. To nije prvi put da neko preko tvojeg imena pokuša da napravi svoje. Ne, druže, mnogo njih. Veruj mi, mnogo njih. Ja uopšte sebe ne uzdižem. Meni ljudi pitaju na live, znaš, a ko si ti, a šta si ti? Pa druže, ne znam, brate, raspitaj se. Ljudi pričaju, šta imam ja da pričam? Šta sad, avioni, kamioni, lanci, katanci, nemam pojma. Znači, ljudi su ti koji trebaju da sude. O svemu. I o meni, i o ovom, i onom, i o tim ljudima iz 90. pokojnim, o svima. Znači, ljudi su ti koji trebaju da pričaju za tebe, a ne ti. Ja koliko puta naletim na TikTok ili na to kod vista moj klip izbacio neko, na TikToku našao tri profila, stavili moje profilne slike i to. Mislim, ne znam zašto. Ne znam, stvarno ne znam zašto. Ja imam jedan taj na TikToku kanal, kako se već zove, imam jedan Instagram, imam, brate, jedan Facebook, to je to, kraj. Nemam lažne profile, nemam ništa. I što je najjače, oni te prozivaju. A sve te prozivaju sa lažnih profila. Kako je...